Na sajmu su deca prodavala svoje uskršnje radove, gde je učenicima glavni motiv bio predstojeći praznik. Učenici se u preduzetništvu uče tome da jedan proizvod, njegova vrednost nije samo njegova vrednost, nije dobit za nekoga, nego je on uložio u tu vrednost neki rad, osim rada uložio je neki materijal i plus treba da izdvoji sredstva za materijal za neki naredni proizvod. Prema rečima direktorke škole Nataše Branković, cilj ovogodišnjeg sajma jeste da deca od malena budu motivisana za rad i da nauče da rukuju i raspolažu novcem. Da kažem da smo mi ove godine kao škola takođe u projektu Škola novca za osnovca. To je projekat gde se učenici uče finansijskoj pismenosti. Taj projekat sprovodimo u izdvojenom odeljenju u Temskoj, jer tamo imamo jednosmenski obogaćen rad i imali smo veoma lepe radionice kojima smo prisustvovali njihovoj prezentaciji i prezentaciju smo poslali školskoj upravi, a ona dalje će proslediti Ministarstvu prosvete kao primer dobre prakse. U osnovnom funkcionalnom obrazovanju odraslih imamo predmet preduzetništvo, gde naši polaznici pohađaju taj predmet. Upravo preduzetništvom se učenici, kao i svi polaznici, uče da radom ostvare dobit. Da samo radom može da se ostvari dobit. Da moraju da ulože rad da bi dobili nešto, ispunili neku svoju želju, bilo da je u pitanju nešto materijalne ili duhovne prirode, mora da se uloži neki napor. Direktorka je najavila otvaranje đačke zadruge u kojoj će deca imati priliku da bolje upoznaju preduzetništvo.